profesija kontrolora letenja je jako kompleksna. Kontrolori letenja su permanentno izloženi stresu za koji se oni pripremaju tokom školovanja i kroz svoj rad. Tako da sve situacije u kojima se nalaze praktično rešavaju rutinski i na najbolji mogući način u skladu sa procedurama i okolnostima u kojima se trenutno nalaze. Što se tiče samog stresa, postoje različite metode. Ono što je najvažnije kod nas jeste znanje, jer je to najbolji način, da kažemo, pariranje u stresu. Naravno da postoje i druge metode, odnosno mehanizmi, a to je pre svega odmor i priprema, svakodnevna priprema za smenu u kojoj će kontrolor letenja, da kažem, biti angažovani. Kada pričamo o opremi, mi vrlo selektivno i pažljivo vršimo izbor opreme kojom kontrolori letenja rade. To je jako pouzdana oprema koja nam omogućava da apsolutno maksimalno smanjimo radno opterećenje kojem smo izloženi u velikom intenzitetu saobraćaja i koja omogućava da na kvalitetan način odgovorimo svim zahtevima posla. Što se tiče same opreme, svako radno mesto kontrolora letenja je opremljeno sa najmanje dva sistema koji predstavljaju rezervu jedan drugom u slučaju otkaza, tako da smo apsolutno relaksirani i bilo kakvog ograničenja u slučaju da dođe do neželjenih efekata otkaza pojedinih komponenti opreme. Takođe, možemo da kažemo da što se tiče opreme, ona je jako pouzdana i kvalitetna i da raspolažemo, odnosno da koristimo najsavremenijim generacijama sistema za govornu komunikaciju zemlja-zemlja-zemlja-vazduh, takođe integrisanim sistemom kamera koji omogućava da kontrolori letenja u potpuni nadzor saobraćaja kojim rukovode i upravljaju u situacijama kada na aerodromu vlada složena meteorološka situacija, pojava magle i kada ili noć. Takođe imamo jako, da kažem, pouzdan sistem upravljanja daljinskim nadzorom i upravljanja svetlosnih komponenti koje omogućavaju da se operacije obavljaju u složenim meteorološkim uslovima i noću na aerodromu Nikola Tesla.